Znači, uzela je palicu, prilazi Dariju Ostoviću i 1, 2, 3. Ma da ja će malo. Ma ne mogu ja. Pa viš da je tvrdo. Pa kak da ga uključu kod čovjeka po nosu, kad ću ga po nosu zreknuti. Dijete već ima, dijete već ima, ne treba mu. I drugo je na putu. I drugo je na putu, dakle, sasvim ja dovoljno. Ja sam prenježna. Ja ne mogu lupit muškarca. Ma gale, gale. Ti Slovenca, ajde, ja, dakle, ona je tvoja. Ona je tvoja. Ja Cure bez svađa, ima dovoljno za sve. Dovoljno za sve. Tu za mah. Dobro. Maša, evo. A ne. A čuo se.